Ćao svima, a naročito vama koji mučite istu muku koju sam mučila i ja do skoro, a to je muka sa bubuljicama i semitiserima. Zbog toga sam odlučila da podelim svoje iskustvo i nadam se da će vam biti od koristi. Naime, do pre par meseci sam imala veliki problem sa bubuljicama i semitiserima i nisam ih imala samo po licu i po vratu, nego sam ih imala i po leđima i nikako nisam znala kako da ih uklonim, niti da ih bar prikrijem, naročito leti. Bila sam toliko nesrećna, meni je lice bilo upaljeno, crveno, nema tog preparata koji nisam probala, niti šminke, probala sam drugačiji režim ishrane čak i ništa mi nije pomagalo. Međutim, tražila sam rešenje uporno par godina, a ko traži taj i nađe. I imala sam puno sreće da sam na internetu sasvim slučajno pronašla preparat koji se zove Aknolin. I iz priče sa drugaricama, čak i drugovima koji imaju isti problem, sam odlučila da evo snimim video i da vam pokažem šta je to mene apsolutno spasilo i potpuno promenilo raspoloženje, jer je ono sa bubuljicama stvarno bilo užasno. Naime, preparat se sastoji iz losiona koji je veoma lagan i na bazi biljaka, odnosno biljnog je sastava, tako da mi je veoma prijao koži, a mazala sam ga na sva mesta na kojima sam imala bubuljice. I veoma mi je, kao što kažem, godio i nije bio masan, niti mi je koža od njega bila masna kao od drugih preparata. A zatim sam koristila Aknolin gel posle korišćenja losiona i primijetila sam da mi se koža veoma smirila, nije bila crvena niti iritirana kao malo vremena pre toga. I veoma mi je prijala jer je počela da deluje, dakle meni su bubuljice počele da nestaju, a nove se nisu stvarale, što je i poenta. Tako da sam ja ovime prezadovoljna. Eto, sasvim slučajno sam ga pronašla, a od sveg srca mogu da vam ga preporučim, jer kao što vidite, meni je lice apsolutno čisto, nema ožiljaka, nema nikakvih fleka, a ne biste verovali kako je meni lice izgledalo pre samo par meseci i to godinama. Tako da želim da vam preporučim da ga naručite preko interneta, jer sam sigurna da će da vas spasi baš kao što je i mene.